Ja se zovem Radiša. Ti? Ja se zovem Zlatka. Imam 50 godine. Imam 50 godina. Imam unučiti sina i snaju i ćerku. Imam unučite sina i snaju i ćerku. I bavim se poljoprivredom i građevinom. Bavim se domaćica i poljoprivredom. I lep sam. Čekaj, šta da, ajde, kaži lepo. I lepa sam. Pa jako kažem i ti ponavljaš. Dobro.